Još jednom pozdrav svima, dragi moji prijatelji. U prethodnom izlaganju posljednjeg horizonta vremena govorio sam o broju 144.000, o Božjim junacima koji će biti u stanju da se odupru zveri i da ratuju sa njom. A sada želim da govorim o jednoj drugoj temi, takođe proročkoj temi iz Biblije, kada globalizam prekardaši meru. Dakle, svi mi znamo da sve ima svoju meru i kada se ta mera pređe, kada se pređe granica Božje strpljivosti, onda će Bog učiniti jednu veliku stvar. Onda će Bog intervenisati unutar ljudske istorije. Taj događaj kada će globalni svet preći granicu Božjega strpljenja, Biblija zapravo opisuje posljednjom velikom žetvom koja će se desiti na ovom svetu. Dakle, Biblija koristi taj termin i ta posljednja velika žetva zapravo podrazumeva kada će Bog, tvorac neba i zemlje, pšenicu skupiti u žitnice, a plevo i kukolj staviti u oganj koji će ih sagoreti i uništiti. Dakle, kao što inače biva u realnoj žetvi. Dakle, zato se ta simbolika, ta slika koristi da bi se opisala složena situacija koja će se desiti na kraju istorije spasenja, dakle na kraju plana spasenja. U Otkrivenju 14. glave 9. do 11. stiha imamo sljedeće riječi, dakle to je taj opis posljednje velike žetve. I treći anđeo za njim ide govoreći glasom velikim: ako se pokloni ko zveri i njenom liku i primi žig na čelu i svoje ili na ruku svoju, i on će piti od vina gneva Božjega koje je nepomešano utočeno u čašu gneva njegova. I bit će mučen ognjem i sumporom pred anđelima svetim i pred jagnjetom. I dim muka njihovih dizat će se u vekove. I neće imati spokoja dan i noć koji se klanjaju zveri i slici njezinoj, a i ko je primio žig ili ime njezino. Dakle, to je velika kazna. Dakle, ta velika žetva je dakle čaša vina gneva Božjega koja će biti izlučena na ovaj svet. To je poruka trećeg anđela. Prva anđelska vest, druga anđelska vest, čemu sam već govorio, i poruka trećeg anđela je dakle da će doći Božja kazna, dakle nad ovim svetom, i to je prikazano slikovitim rečnikom da bi mi to mogli na bolji način da razumemo. Dakle, kada moćni vladari ovoga sveta, oni se danas menjaju, danas su jedni, sutra su drugi, ali kada pređu granicu Božjeg strpljenja sa svojim zakonima, kada se unište ljudske slobode, a vidimo da se ponovo uništavaju ljudske slobode, kada se ljudima oduzmu prava, kada se ljudska sloboda i sloboda savesti i sloboda izbora bude stavila van ad acta, i kada budu nametali jedan satansko-okultni sistem svim stanovnicima ovoga sveta, onda će svet preći svoju granicu, žetva će biti dozrela i onda će morati da se desi, dakle, konačna kazna nad ovim svetom. I mi vidimo da se političari ovoga sveta na neki način ujedinjavaju, dakle, i spremaju za taj posljednji sukob sa Tvorcem, i oni žele da stanovnicima ovoga sveta, dakle, vladari ovoga sveta, oduzmu slobode izbora, slobode odlučivanja, što se posebno sada vidi kroz priči o nasilnom vakcinisanju svetskog stanovništva, i nema šta ti da misliš da li hoćeš ili nećeš, mi ti kažemo i mora to tako da bude, ali neće baš tako da bude kao što oni misle da mogu da kažu, jer sve ima svoju granicu, sve ima svoj kraj. Šta je ta čaša gneva Božjega? Matej 26. poglavlje od 39. do 45. stiha mi tu čitamo reči: i otišavši malo dalje i pade licem prema zemlji i moljaše se govorići: oče moj, oče moj, ako je moguće neka me ova čaša mimoiđe, neka prođe daleko od mene, ipak neka ne bude kako ja hoću, već kako ti hoćeš, oče. I ponovo drugi put on se udari i pomoli se govoreći: oče moj, ako ova čaša ne može proći, daj da je ne pijem, neka bude volja tvoja. I on ih ostavi i ponovo se udalji i pomoli se treći put, ponavljajući iste reči. Tada on dođe k učenicima i reče: nastavite spavati i odmoriti se, evo približio se sat kada je sin čoveči, kada će sin čoveči biti izručen u ruke grešnika.
Dižite se, hajdemo, evo stiglo je onaj koji mi izručuje. U Lukovom evanđelju, kada čitamo ovaj događaj, kaže da je nastao čas tame i vreme da tama vlada. I zaista, kada na ovaj svet dođe čas tame i kada dođe vreme da tama vlada, onda će Bog nebeski konačno obaviti poslednju žetvu. Tu čašu gneva Božjega, tu čašu poslednje žetve, Gospod Hristos je ispio do kapi u Getsemanskom vrtu, umjesto sinova ljudskih. Ali sinovi ljudski koji su odbacili dar spasenja, koje Bog ponudio u Hristu, oni će morati da ispiju tu čašu gneva Božjega. Oni će morati da ispiju talog gneva Božjega. A taj gnev je opisan nad Judom i Izraeljem, dakle, koji su ostavili Boga i koji su se okrenuli paganskim bogovima i bili su satrti i samo jedan mali ostatak je spašen. Ista stvar će se desiti s ovim svetom. Ovaj svet umjesto da služi Bogu živome, okrenut će se demonima, okrenut će se satani, okrenut će se okultnom i Bog će morati, kao što je uništio Judu i Izrael, da uništi celi svet. Celi svet do danas u manjoj ili u većoj meri služi paganskim božanstvima. Međutim, evanđelje se propoveda svakom kolenu, narodu, plemenu i jeziku. I kada se bude završilo propovedanje evanđelja, to propovedanje evanđelja će zapravo izazvati i gnev kod neznabožaca. I onda će oni ti doneti dekret da se svi oni koji propovedaju dobru Božju vest, svi oni koji pozivaju da se ljudi okrenu za Hristom, da ti ljudi moraju biti uništeni i da oni moraju nestati sa lica zemlje, da ne uznimiravaju svet koji se ujedinjuje oko okultnog, a oni sada njima nude nešto drugo što nije to okultno što oni hoće. I naravno, tada će nad ovim svetom doći velika kazna, dakle kakva je došla nad sinovama Izraelijem u staro vreme, tako da će doći na celim svetom. Hristos je u Getsemani, dakle, odlučio da će ispiti tu čašu gneva Božjega. On je bio čovečanstvo, on je bio drugi Adam, u kome je Bog izvršio svoj gnev. Sada na kraju istorije svi oni koji nisu primili taj neizmeni dar od Boga, sada će morati da prođu isti čas svoju Getsemaniju, svoju Golgotu, sami će morati da ispiju talog gneva Božjega za sva svoja lična bezakonja i za bezakonja sinova ljudskih. Hristos je to učinio za svet. Svet će prezreti najvećim delom tu žrtvu koju je nebo dalo za svako pleme, koleno i jezik, za stare i za mlade i za decu. Dakle, Hristos je umro za celokupan ljudski rod da ljudi dobiju spasenje. I postoje ljudi koji veruju Hrista i koji su ga prihvatili, ali oni koji istinski veruju, oni su ipak neka manjina, to je jedna mala grupa. Oni koji idu svojim putevima i koji se ne obaziru ni na šta, koji kao buldožer gaze sve pred sobom, oni će se na kraju okrenuti i protiv onih koji se mole Bogu. I to će biti posljednja kap. Kap koja će učiniti da žito zemaljsko dozri i da može doći konačna posljednja žetva. I kaže tekst u Bibliji da ljudi neće imati spokoja dan i noć. I zaista čini mi se da sada s ovom pričom o COVID-19, ljudi nemaju spokoja dan i noć, brinu se šta će biti sutra, kako ćemo preživjeti, hoću li mi se i metak umanjiti, hoću li zaraditi toliko, hoću li da putujem tamo i tamo, kako će ovo, kako će ono i šta će ovo i šta će ono. Najveća briga svih nas bi trebala da bude da li sam spreman za Hristov veliki slavni dolazak. I upravo tako svi oni koji su odbacili dar spasenja i odlučili da prihvate žig, nedelju, taj globalni svetski poredak, globalno ujedinjenje protiv vladavine Božje, svi neće imati mira dan i noć. Taj globalni poredak koji je prevršio svaku meru, dovešće stanovništvo ovoga sveta da će biti bez mira, bez sna, neprekidan strah, te skoba će pratiti njihovo biće, kao što je Hrista to pratilo u Getsemaniji. Neće im pomoći ni apaurini, neće im pomoći ni bensedini, ne znam šta se piju da bi se nadrogirali, ne pijem ništa toga, pa ne znam, ali neće im pomoći nikakvi psihotici, niti šmrkanje belog praška, kokaina, niti bilo čega što ljudi koriste da bi se nadrogirali i zaboravili svoju muku, niti alkohol. Na isti način kako je Satana šaputao Hristu, na isti grozni način će manipulisati ljudima, da će poluditi u svojim umovima i to će biti vreme kako se ne pamti i zaista ljudi će u to vreme poluditi u svojim umovima, zato što će se tražiti da svi ljudi moraju da dobiju te nanočipove u svojim telima,
te mikročipove, da budu nadzirani, koji imaju litijumske baterije unutra, dakle, ti čipovi koji se napajaju energijom tela takođe, ti čipovi koji komuniciraju sa radiofrekventnim predajnicima, dakle, koji će biti verovatno 5G mreža, dakle, gde se želi kontrolisati svako na svakom mestu, u svakom trenutku. To je poslednja kap koja će preliti čašu kada će globalisti preći granice Božjeg strpljenja i tu više neće biti mira bezbožnicama i tada se više neće zadovoljno smejati i kovati planove kako će koju zemlju bombardovati, kako će koji narod uništiti, kako će koju državu opljačkati, kako će kom narodu naneti zlo i koji će narod preseliti gde i koji će narod zbrisati gde. Tada više oni neće imati nikakvu od tih moći, jednostavno tada kaže biblijski tekst, iznemoćeće naroda glavari, dakle oni će biti bez moći, bez sile, bez uticaja i neće znati šta da rade, jer će to biti vreme kakvog nije bilo i svi ti njihovi osmesi, sva ta njihova rukovanja i svi ti njihovi dogovori kako da ljudima nanesu zlo, tada će biti stavljeni ad acta, jer je došlo vreme žetve velike. I Otkrovenje 14 danas kaže, ovo je čas postojanosti svetih, koji čuvaju zapovesti Božje i imaju veru Hristovu. To su oni koji se ne boje te svetske vlade, svetske vojske, svetskog nadzornog sistema, oni stoje za Gospoda, a ovi drugi idu nekim svojim drugim pogrešnim putem. Njihovo oružje tada neće mnogo koristiti. G8 i njihova pravila, G20 i njihova pravila, Ujedinjene nacije i njihova pravila, Svetska zdravstvena organizacija i njihovi korumpirani sistemi i celokupan svetski korumpirani sistem. Ništa to tada neće imati kontrolu nad sinovima ljudskim. Oni koji budu tada činili zlo, oni će tada dobiti nagradu po delima svojim i morat će da piju čašu gneva Božjega. Svi ti krvnici koji čine zlo ljudskom rodu, a ima ih jako mnogo, zemlja je puna idiota i oni koji čine nasilje nevinim ljudima. To je čas postojanosti svetih, vreme prisilnog nametanja žiga, globalnog otpada, svetskog globalizma koji se otuđi od Boga, je čas najveće bezuslovne postojanosti svetih. To je vreme kada sveti stoje čvrsto na temelju istine, na steni spasenja, kada ih ništa, ali ništa ne može promeniti. Oni javno demonstriraju veru Hristovu, njegovu ljubav nasuprot globalnom svetskom poretku. Oni su za odevenju haljene pravde Hristove i na svojim čelima nose pečat Boga živoga. Oni su besprekorni pred prestolom i pred janjetom i oni su spremni da idu za Hristom kud god ih on bude vodio. Oni se nalaze u zagrljaju Hristovom i više ih niko odatle ne može otrknuti. Oni su oprali kaljine u krvi jagnjetovoj. Oni su priznali svoje grehe i pokajali se pred Bogom. Oni su sklopili zavet sa Bogom krštenjem. Oni su ispunjeni Duhom Svetim, Duhom Božijim i oni su sinovi Božji i u njima je dozrelo istina Božja, evanđelje Božje i spremni su za novi Jerusalim, ali takođe u onima koji su se pobunili protiv Boga je dozrelo zlo i oni su spremni za konačno uništenje. Dakle, to je nešto što dolazi na kraju. I zatim 13. stih Otkrivenja upravo govori o tome. I ja začuh jedan megafone u grčkom jeziku, jedan glas, moćni glas, iz neba govoraše, piši, ketuv, na hebrejskom, srećni su od sada oni koji su umrli Gospodu, da, reče duh, neka se odmore od svojih teških radova, jer dela njihova ih slede. Dakle, oni koji su sveti, oni su srećni. Ono što su uradili sa Gospodom i ono što je Gospod uradio u njima, to je sada dovršeno. Neka se odmore od svojih trudova, neka se odmore od svog napora, neka se odmore od svega to što je došlo na njih. Sada je vreme, posebno vreme. Rimljanima 6.4 kaže, s njim smo, dakle, pokopani krštenjem u smrt, da kao što vaskrsnu Hristus iz mrtvih slavom očom, tako i mi u novom životu da hodimo. Jer kada smo s njim, dakle, najbliže združeni s ličnošću smrti njegove, bit ćemo i vaskrsenjem. Dakle, to su oni koji su sklopili zavet sa Bogom, koji su uronjeni sa Hristom u smrt njegovu i koji su ustali u novi život. Oni su dovršeni. Dakle, dobili su pečat Božji, njihovo iskupljenje je završeno, iskupljenje celog ljudskog roda je dovršeno i svi oni koji su ga odbacili Hrista, sada je vreme da snose kaznu.
I svi oni koji su umrli sa Hristom kroz krštenje, zove svet i sve što jeste u celini, oni su blaženi, sada počivaju u duhu od dela svojih. Dakle, preostaje neki subotni počinak, kažu Jevrejima poslanici, Božjemu narodu, zaista ko uđe u njegov počinak, počinio je dela svojih kao i Bog od svojih, Jevrejima 4, 9 i 10. Oni su oni koji ih je duh i duša i telo sačuvano za dolazak Gospoda. Oni nemaju ništa zajedničko sa ovim globalnim svetom. Njihov je život gore na nebesima gde pravda živi. Oni su izašli iz globalizma, ušli u zavjetni odnos sa Bogom, ispunili su Božju volju u svome životu. Oni su dobili nove haljine, novi pečat. Iz njih je Hristos pomirio sa sobom i sve je tu sada dovršeno. I Otkrovenje 14.14 kaže: Ja videh i beše to jedan beli oblak, a na oblaku sedeše kao sin čoveči, kao Ben Hadan. On imaše na glavi zlatnu krunu i u ruci srp oštar. Hristos dolazi na belom oblaku. Dolazi da požnje žito zemaljsko, a u ruci ima mali nožić kojim se bere grožđe. Kosir stoji u Vukovom prevodu. Dakle, on dolazi da skupi žito zemaljsko, da skupi one koji su njegovi, da skupi decu koju on tako skupoceno platio, koji ovih globalni poredak hoće sada da uništi, koji ne želi da nametne žit, ikonu, ime ili broj zveri, koji želi da iskloni sa lica zemlje. I Hristos dolazi da razdvoji svetlost od tame, da razdvoji ovce od jaraca, da razdvoji dobro od zla i one koji su stali na strani globalizma, na strani zla, na strani tiranije, na strani nasilja, na strani pritiska i prisile, dakle i koji su to činili takođe, da dobiju platu za svoje dela. I Hristos dolazi da sudi ovom svetu. To je mišpat, sud na stanovnicima, nepokajanim stanovnicima zemlje, kada će Hristos oduzeti, dakle, njihovu moć da vladaju. Dakle, titula Ben Hadan, sin čoveči, je titula koju je Hristos uzeo za sebe, jer je 700 godina pre, otkrivši se proroku Danilu, tu titulu pripisao sebi. On je sin Boži, on je sin čoveči u isto vreme. On je onaj koji jeste, koji je platio veliki otkup. On je sada onaj koji sudi, dakle, mišpatin, on je, jer otac ne sudi nikome, nego je sam sud dao sinu. Jer je sin otkupio sve i svi koji su odbacili taj njegov besplatni dar, sada moraju biti osuđeni. I zaista, u danu kada Hristos ponovo dođe, tada će biti ta velika žetva. To je trenutak Hristovog dolaska, je kada globalizam prevrši svaku meru. Što narod kaže, sada si prekardašio, a političari vole da upotrebljavaju termin crvene linije. Dakle, kada vladari ovoga sveta, kada religiozne vođe ovoga sveta, kada ekonomske sile ovoga sveta, kada moćnici ovoga sveta, a oni će se nekako svi ujediniti u jednu grupu koja će se okrenuti protiv Tvorca, prevrše svaku meru, i kada otvoreno stanu svi na sili, na stranu sila tame, onda dolazi Hristos da završi sa time. Ko je kao zver i ko može ratovati s njom? Hristos je jači od zveri i on može ratovati s njom. On može pobediti zver. On može pobediti globalni svetski poredak. On može pobediti sve one koji žele da nametnu zlo ovome svetu i da sve ljude stave u jaram ropstva, i on dolazi da taj njihov jaram slomi njima o glavu i da im glavu razlupa tim jarmom, i da više nikada ne može to zlo da podigne svoju glavu, i više nikada to zlo nakon Hristovog drugog dolaska neće moći da podigne svoju glavu. Gradovi silni i moćni koji su bili ponos moćnicima ovoga sveta, ogromne kule, ogromne građevine koje se danas pokušavaju graditi preko kilometar visine, koje su bile ponos njihovog bogatstva, njihove moći, njihovog umeća, sve će se to pretvoriti u pepeo. Dakle, stanovnici ovoga sveta koji su prezreli Hrista, Mesiju, Cara slave, i oni će biti tada svi do jednog pretvoreni u pepeo, a Božji sveti koji su morali da napuste naseljena mesta, koji su morali da napuste velike gradove, koji su morali da se udalje od sinova ljudskih, da ih ne bi pogubili, mada će neki pogubiti, neki staviti u najgore buvare moguće, dakle, oni će biti oslobođeni iz tih zatvora, bit će oslobođeni iz tih kamenih
tvrđava ili planina u kojima su sakrili i Bog nebeski će tada uzeti svoju decu sa ove zemlje. To je dan velike žetve, dan kada je globalizam prevršio svaku meru i taj dan je dan istovremeno Hristovog ponovnog dolaska. Dakle, to je vreme za mišpatin, za suđenje, dakle, nad ovim svetom, nepokajanim svetom, pokvarenim svetom koji je otišao stramputicom. Mi ne moramo da znamo šta rade sve iluminati, mi ne moramo da znamo šta rade sve masoni, mi ne moramo da znamo šta sve rade tajne organizacije, dakle, klub 300 i ima ih koliko god hoćete raznih više i manje poznatih. Međutim, ono što mora da znamo, to je šta Gospod čini i šta će Gospod učiniti. I proročanstvo je odavno reklo da će se ovo dešavati što vidimo da se dešava. I kraj i finiš tog globalizma, tog nasilnog sistema je slavni, ponovni Hristov drugi dolazak. Kada će doći u sili velikoj, u slavi velikoj, kada će anđeli Boži zatrubiti u trube i kada će se cela zemlja tresti i kada će zvezde s neba spasti i kada će zemljina kora ispucati i kada će se kopno dizati kao morski talas i ispuštati gore dole i kada će grad kao glava ljudska, dakle, pasti na ljude i uništiti stanovnike ovoga sveta. To će biti kazna koja će doći. Naravno, ovde su nacrtali ovaj ko je crtao Bože svete onako baš do terana u belim čistim košuljama. Bićemo tada potpuno pocepani, bićemo tada potpuno prljavi, bićemo tada potpuno izgladneli, iznemogli, ali ćemo radosno moći da uzviknemo: evo Boga našega koga smo čekali, evo Hrista našega koji nas je spasao, evo ga onog koji dolazi na oblacima, koji je platio za svakoga od nas. I u Matej 13:37-43 čitamo reči Hristove. On reče: koji sede, seje dobro seme jeste sin čoveči i njiva je celi svet. Dobro seme jesu deca carstva. Dakle, na ovom svetu imamo deca carstva Božjega, a kukolj su deca zloga. Dakle, oni koji su kukolj, to su deca zloga, nečastivog, ispunjeni demonskim duhovima. A neprijatelj Satana koji ga je posao jeste đavo. Žetva je svršetak sveta. Dakle, šta je velika žetva? Šta je kraj globalnog poretka? To je svršetak sveta. Žetovci su anđeli, to dakle ne obavljaju verni ljudi, to ne obavljaju crkve. Žetvu obavlja Hristos, to su anđeli Božji. Dakle, kao što se dakle kukolj sakuplja i ogen spaljuje, tako će biti na svršetku sveta kada Hristos ponovo dođe. Sin čoveči će poslati anđele svoje i oni će skupiti sve sablazni i koji čine bezakonje. Dakle, sve one globalne nakaze i globalizam, dakle, skupit će sve to na jedno mesto i brum, to će biti uništeno. I bacit će ih u peć ognjenu, onda će biti plač i škrgut zuba. Tada će pravednici sijati kao sunce u carstvu oca svojega, koji ima uši da čuje, neka čuje. Dakle, onaj ko to može da razume, on će razumeti ta velika žetva, nju će obaviti anđeli Božji. Moćni, silni anđeli Božji. I nema te vojne tehnologije, nema tih bojevih glava, nema tog više raketnog bacača, nema tih automatskih pušaka, nema tog hemijskog oružja kojim se mogu napasti Božji anđeli. Sve će to biti ništavno. Jednostavno, moćnici ovoga sveta će tada vidjeti šta su oni zapravo radili, kom zlu su oni služili i šta su oni odbacili. Što je najgore, to će vidjeti i stanovnici ovoga sveta. Stanovnici ovoga sveta će shvatiti da su bili namagarčeni, da su bili prevareni, da su bili žedni prevedeni preko vode, da su bili u potpunosti u zabludi s onim što su hteli, ali oni su izabrali umjesto istine, izabrali su laž, jer nisu voleli istinu, laž im je više odgovarala. Dok su Božji sveti spremni, ovi će tada padati na zemlju, njihovi noževi, njihove puške, njihove bojeve glave, njihovo atomsko oružje, hemijsko oružje, biološko oružje, njihovo nesmrtonosno oružje, njihovi, dakle, laseri, puške, šta god imaju, to neće vrediti ni žutu banku u to vreme, zato što će Bog nebeski i njegovi moćni anđeli štititi njegov narod i tada će biti ta velika, zaista velika žetva i Bog će izbaviti svoju decu koja su totalno iscrpljena, koja su potpuno iznemogla zbog velikog progonstva, zbog velikog nasilja, zbog velike pretnje da će biti uništena. Matej 24,
27. kaže, tada reče ih Hristos učenicima svojim, ko hoće da ide za mnom, neka se odrekne sebe, uzme svoj krst i ide za mnom. Jer ko hoće svoj život da sačuva, izgubit će ga, a ko izgubi svoj život mene radi, naći će ga. Jer šta je korist čoveku ako dobije sav svet, a pritom izgubi svoju dušu? Što može dati čovek kao otkup za dušu svoju? Jer će doći sin čoveči s anđelima svojim u slavi oca svojega i tada će vratiti svakome po delima njegovim. Svi taj globalni poredak će tada dobiti po delima njegovim. On će se vratiti i Boži sveti će biti izbavljeni u te dane. Dakle, to će biti zaista jedan veličanstven događaj. Jedva čekam da čujem krila moćnih Božih herovima. Jedva čekam da čujem njihovu moćnu trubu koju će zadrubiti nad ovim globalnim poredkom, koji će dovesti ovaj globalni poredak do njegovog konačnog kraja. I u ovoj priči Hristos je otkrio dubinu značenja reči koje je Jovanu otkrio u Apokalipsi. Slika je 14. glave o sinu čovečem koji se sprema da objavi poslednju žetvu na zemlji, da razdvoji pšenicu od kukolja, da uništi seme zla koje je napunila zemlju bez zakonja. To je veliki strašni dan Gospodnji. I ko može opstati? Ko može opstati? Već smo u prethodnom predavanju videli da 144.000, oni koji su ratnici Gospodnji, oni koji Gospoda vole celim srcem, oni koji su na Božjoj strani, oni su ti koji mogu opstati. I sad je došao, jer žetva zemaljska je sazrela. I u Otkrivenju 17, 12, 13, kaže 10 rogova što si video, već sam spomenuo, to su 10 globalnih vladara, globalnih regiona ovoga sveta, globalizma, koji carstva još ne primiše kao monarsi, kao carevi, ali će se samo jedan sat, to je za neki 14 dana, primiti vlast kao kraljevi zajedno sa zveri. I tu vlast će imati kao carevi, kao monarsi, da bi gonili Boži narod. I šta će oni tada raditi kada dobiju to? Jednu su misli, dakle, njihove misli su udružene u zlu. Svu svoju silu i vlast predaju zveri. Oni će zaratiti se jagnjetom i jagnje će ih pobediti, jer je gospodar nad gospodarima i car nad carevima, i s njim su pozvani, izabrani i koji pobeđuju takođe. Dakle, noćnici ovoga sveta, oni će se udružiti u borbi protiv jagnjata, protiv oni koji su na Božju stranu. Taj globalni poredak će ustati protiv Božjeg evanđelja, protiv Božjeg plana spasenja. Dakle, ima mnogo sedmica, ovo je neka iz 15. godine, dakle, kada neki slajd koji sam tu našao, koji sam stavio, u svakom slučaju sve će se to dešavati, dakle, vidljivo, transparentno, slušat ćemo svemu tome na vestima, na televiziji, na medijima koji neprekidno obmanjuju narod, i ti moćni koji monarsi ovoga sveta doneće tada jedan dekret. Taj dekret je dan žetve zapravo, to je dan Hristovoga dolaska, kada će oni sami biti uništeni. Žetva će sazeti kada bezakonici navrše meru. Još uvijek se to nije desilo, iako su vladari ovoga sveta, oligarsi, gramzivi, ohuli, još uvijek se nisu drznuli da naprave sveopšti savez protiv Boga. Onog trenutka kada to napravi, kada se udruže sa crkvom, u kršenju verskih sloboda, prava građana, prisiljavajući stanovnike zemlje, kao što danas prisiljavaju na obaveznu vakcinu, da poštuju religiju koja je čisto ljudska izmišljotina, proći će poslednju crtu. Tada će doći kraj ovome svetu, na jednoj strani će biti oni koji nose Božje ime, a na drugoj strani će biti oni koji su globalisti, dakle oni koji su se drznuli da ustanu protiv Boga, i tada će biti sve uništeno. I tada im više neće pomoći njihovo dostojanstvo, neće im pomoći ništa, nikakve njihove ceremonije, nikakvi njihovi cirkusi. I zapravo tada će se desiti da će taj američki ustav biti zgažen, spržen, i da će drugi amandman odvojenosti crkve od države biti, dakle, sklonjen. I zatim u 14. glavi, to je taj opis pada globalizma, kada globalizam prevršuje svaku meru, i od žrtvenika iziđe drugi anđeo, onaj koji ima vlast nad ognjem, pa povika iz glasa onome s oštrim srpom: mahni srpom i poberi grozdove u vinogradu zemeljskom, jer sazri grožđe. I anđeo baci srp na zemlju i obra vinograd zemeljski, i obrano baci u veliku kacu gneva Božjega. Jednostavno, to je ta velika žetva, kada se skuplja žito zemaljsko i kada se skuplja grožđe zemaljsko, i to je dan Hristovoga ponovnog dolaska, i to je jako lepo ilustrovano na ovim slajdovima. Otkrivenje 8.5 kaže: i uze anđeo kadionicu i napuni je ognja sa žrtvenika
ih bacije na zemlju i nastadoše glasovi i gromovi, sevanje munja i potres veliki. I kada se to desi, ta žetva, tada će se zapravo, to je sedma čaša gneva Božjega, kada će biti apsolutno van svoga reda sve, dakle tada će biti kompletno uništenje flore, faune, ljudskih bića, bit će samo sačuvani oni koji su Božji i bit će uzeti sa zemlje. Dakle, na 1000 godina će zemlja ostati prazna, bez ljudskih bića. To je ono što opisuje Biblija. To je ono što proročanstvo reklo. I mi vidimo da svet ide baš u tom smeru i da se jako približio toj crvenoj liniji. Otkrivenje 16, 18, 27 kaže i nastadoše munje i glasovi i gromovi i bi veliki zemljotres, kakav nije bilo od kako ljudi na zemlji. Toliko tresenje, toliko veliko. Lisabonski zemljotres je bio jedan od jačih u posljednjih 200 godina. I grad veliki razdali se na tri dela. I gradovi neznabožački padoše. I Babilon veliki spomenu se pred Bogom da mu dao čašu ljutoga gneva svojega. I svi otoci iščeznuše i gore se ne nađoše. I grad veliki kao talanti pade s neba na ljude. I ljudi su psovali Boga zbog zla od grada jer je bilo izvanredno veliko. I evo ovih dana, to su juče u Kruševcu i tu negde u okolini, je pao grad i naparavio poprilično štetu, on je sitan kao klikeri, ali kad pada kao ljudska, kao talana težine, kada jedno zrno grada bude teško 30 i nešto kilograma, to će biti kao topovsko đule, to će biti zaista zastrašujuće ono što će doći na ovaj svet. U 20. stihu 14. glave kaže i iscedi se kaca izvan grada, te poteče krv iz kace konjima do uzda, 1600 stadija unaokolo. Jednostavno, to će biti zastrašujuće uništenje. Bog ne želi da to uradi, ali će ga globalni svetski poredak, globalisti koji ratuju protiv istine, protiv pravde, protiv dobra, prisilit će ga da mora da deluje, kao što je jevrijski narod prisilio Boga da ga mora kazniti. I taj opis je opisan također u 19. glavi. Dakle, u 11. do 15. stiha kaže: videh nebo otvoreno i gle konj beo i koji sedeše na njemu zove se verni i istiniti i sudi i vojuje po pravdi, a oči su mu kao plamen ognjeni i na glavi njegove krune mnoge, imajući ime napisano kojega niko ne zna da on sam. I običen je u haljinu umočenu u krvi, dakle isto kao u 14. glavi. Ime se njegovo zove Reč Božja i vojske nebeske iđehu za njim na konjima belim, obučene u platno belo i čisto. Iz usta njegovih iziđe maš oštar s njim, da s njim pobije narode i on će njime vladati žezlom gozdenim i on gazi kacu žestoga vina gneva Boga svemogućega. To je talog čaše koje će ispiti svi stanovnici zemlje. Kada globalni svjetski poredak prevrši svaku meru. I zaključak. Slavni dan, gospodnji dan, je pred vratima, približio se čas pohođenja stanovnika zemlje. Taj čas kada će nebo intervenisati je pred vratima. Žetva je dozrela, stanovnici zemlje su združeni u zlu. Vreme je da dođe do odvajanja pšenice od kukolja, da pšenicu Gospod stavi u svoje žitnice, a kukolj da bude spaljen. Šta ćemo mi biti u to vreme, u te velike žetve? Odlučujemo sada, da li se sejemo za pravdu ili za sud, neka Gospod učini da budemo seme za pravdu, dragi moji prijatelji, i neka vas Gospod blagoslovi da izaberete pravdu, da izaberete Hrista, da izaberete dar večnog života koji nam je u njemu pripravljen. Neka vas Gospod blagoslovi i čuva za ovaj veliki dan kada će biti pohođen Hristom koji dolazi da obavi žetvu zemaljsku i da skupi grožđe zemaljsko i da ono što ne valja da bude uništeno. Amen.